ću onda dva pira. Jer mogu da dobijem dva para donjeg veša, crvenih gačica, dva para. Ja ću brate onoga dva. Seksi small. Ja isto. Čuti ti. Isto seksi small. Šalim se. E, njemu treba seksi small jer će me sanjati do kraja života jer je dobio takvu nogu da kad ode kući, žena će mu opaliti šamar što je ispod šonja, verujte mi.